Ćao, dragi moji, pomaže Bog. Evo me ponovo sa vama, malo mi se povratio glas, pa vidjet ću da li ću uspjeti da završim ovo gledanje ili neću. Napravi mi se lijep blagoslov na sveći. Ne znam da li se vidi. I ajde da vidimo jedno otvaranje što se tiče ljubavnog trougla. Vaša voljena osoba sa vama, da vidimo situaciju i da vidimo što se tiče te druge osobe. I ajde da vidimo prvo za njih dvoje šta se to dešava sa njima dvoma. Kakva je situacija? Negdje sam izgubila kartu, samo malo. Ah, izgubila sam vas. Evo i ova neka stoji ovdje. Hajde da vidimo što se tiče situacije između vaše voljene osobe i te druge. Neka to bude za ovaj mjesec, septembar, da vidimo šta se to dešava u njihovom braku. Ima li šta novo? U ovom braku razvod je tu. Prva karta. I opet mi se otvara do kraja ovog mjeseca odluka o razvodu. Ovo dvoje ili su se... Još uvijek su zajedno, ali među njima nema ništa. Ovaj razvod mora da se desi, pa kod puklo da puklo. U svakom otvaranju to vidimo. Oni su kao da su zarobljeni. Jedno i drugo, ne samo vaša osoba, nego oboje su zarobili sebe u ovom braku. Nema ničega, nema ljubavi, nema razumevanja, nema ničega. Bukvalno vezani u ovom braku, čak postoji mogućnost ovdje i nekog rada sa strane ove žene, gdje ga drži ovdje na silu, katanci, lanci, znači vezane, a vaša ova osoba i tu je gdje je i ko zna koliko godina žive zajedno, nije ni bitno. Jednostavno, eto, iz tog razloga, kroz tih radova mora biti tu. Ali to što je radila ta osoba je skroz pogrešno jer je time zarobila i sebe. Držati nekog pored sebe, u braku, u vezi, nebitno, na ovaj način, a da te taj neko ne voli, da nema ništa sa tobom, dno dna. Nikada šta god neko radio, držao na ovaj način nekog u sebe, nema tu ljubavi. Nema ljubavi, nikada je biti neće. Držiš osobu pored sebe koja te ne voli i nikada te voleti neće. U nekim slučajevima postoji taj neki rad ili sa druge strane gdje nema tih negativnih energija, nije kod svakog ni slučaj to. Može biti da je vaša osoba ucenjena nečim, da li to bilo nešto materijalno, da li šta god bilo u pitanju, neka ucena i zbog nečega mora biti tu, ali vidite da ovo mora pući. Zašto? Zato što su oboje već na rubu živaca, očajni su, oboje su očajni u ovom braku. Užas jedan. Pogledajte kartu.
ovo je stiglo do te granice da više ne može da se smisle. Ne mogu jedno drugo više da gledaju u kući, da nema, ne funkcionišu, nemaju komunikacije, da ne pričamo o nečemu drugom, to nema od toga ništa, da imaju nešto intimno ili slično. Ovo je stanje očaja gdje su oboje očajni. Ne znam koliko je ona uvidjela grešku ako je radila nešto da ga drži tu, jer sama sebi je zakopala grob zajedno sa njim. Očaj jedan živi. Pogledajte karte. Eto, ko se iole koliko toliko razume, pogledajte. Bezizlazno stanje, u stvari jedini izlaz, jedino rješenje za oboje je odluka o razvodu, o kojoj oboje su počeli već da misle, jel dalje ovako više ne ide, ne može, ide u bolest, ne valja ovo ništa, ne može se više izdržati, o tome se radi. Neki od njih imaju i decu, tu su i deca. I to je onako neka jedna tanka nit koja ih još uvijek vezuje, da tako kažem. I eto gdje pokazuju za oči javnosti da su oni porodica i gdje predstavljaju tako da je sve u redu. Eto, imamo decu, dobro je, radimo, sve je to u redu. A u suštini u kući je očaj. Čak žele eto i deci da pokazuju kako su oni, ne može to, deca osete jednostavno, džaba si tu, bolje srećan razvod nego nikakav brak. Jer deca to što vide, takav život će sutra, preko sutra imati i ta njihova deca. Jednostavno se osjeti kad u kući nema ljubavi, nema razumevanja, nema ničega, kada je sve hladno. Ja mislim da čak i spavaju odvojeno, oni ne spavaju u jednom krevetu, u jednoj sobi. Baš će lepo deca da nauče od njih. I za decu će to biti normalno sutra, preko sutra, da imaju i oni takav odnos i takav brak. Nažalost, to ne valja. Ipak, koliko god, jer je ta nit koja ih drži radi dece jako, jako tanka, pući će i ta nit. Kod mnogih možda su deca mala, kod nekih su im malo starija, možda nisu punoletna, neka jesu, ali nit će uskoro pući i ovdje će biti doneta odluka o ovom razvodu. Jedino je rješenje da izađu iz ovog haosa, inače neće biti dobro ni za jedno ni za drugo. Evo, papir da se preda za razvod. I to će biti ta odluka i sljedeći korak, da tako kažem. Karte nam sve govore, pogledajte samo karte, znači užas živi. Ajde da vidim još i ove karte. U ovom odnosu, ovaj odnos, u stvari ovaj brak, je bolestan. To nije ništa zdravo.
i oboje su bolesni. Koja god bolest bila u pitanju, i psihička i možda neki drugi zdravstveni problema, i to imaju oboje, jer ostanak sve ove godine, svo ovo vreme u ovom bolesnom braku vodi u bolest. I oni su već na putu da se razbole, čak mislim da jeste prisutna neka vrsta bolesti, da li je to psihička, da li ih nešto boli, da li je neko dobio dijabetis, da li šta god bilo, problem sa srcem, nije bitno, vodi u bolest. O, ispadoše, ne mogu ovo, previše mi je karata. Ovdje se vraća neka karma. I jednom i drugom će se nešto ovdje desiti ili je povezano za oboje. Nešto će se desiti, nešto će izgubiti. Imali su toliko šansi da izađu iz ovog braka i forsiralo se da se ostane tu. Što ne valja da se radi, koji god da je to način. Da li nekom negativnom energijom, da li ucenom, da li, znači na koji god način, nešto će se vratiti i neko će platiti za to. Ne bih dalje da dužim, ne bih da govorim šta dalje vidim. Ali, nažalost, može platiti i neko ko je tu nedužan. I onda će se zapitati ona što sam to radila, on zašto sam to dozvolio, ali bit će prekasno za neke stvari. Zato se stvari rešavaju na vreme. Moram vam ovo pokazati i ovo mi ima sve veze. Prekidam sad ovo. Pogledajte kako je palo ovo dole. Ovaj blagoslov ovdje. Prelepo. Ovo je crkvena sveća koju sam upalila. Dobih ja neki blagoslov. Hvala Bogu da se prekrstim. Tako, pored mog svetog nektarija. Lepo. Neki glas ću dobiti i ja. No, sad je nebitno, nisam ja bitna. Nešto će se, znači, ovdje vratiti nekome i neko nedužan će platiti za sve. Ajmo samo još jednu kartu da vidimo. Nakon svega ovoga, brak će svakako da se završi. I u ovom braku je bilo i preljube, čini mi se, celog ovog braka. Ne vidim ni mrvicu ljubavi koja je nestajala, ali nešto slično ovdje. Nikada nije bilo ljubavi. I mislim da je ova žena dobila ovog muškarca tako kako ga je dobila. Ali celog života je bilo preljube i s jedne i s druge strane. I doći će do razvoda. Ovi dvoje će se razvesti. Nažalost, bit će tu i nekog lošeg dešavanja. Ali nakon toga svako će biti sa nekim drugim, da krenu svojim putem, što bi se reklo. Jer je svakako brak kao brak nikakav, trebao je odavno pući ili ga uopšte ne biti. I hajde da vidimo
I ove karte što se tiče, eto, ovaj vremena, da izvučemo kartu nešto onako približno kada će ovo biti, desiti se, kako god. Iako se nećemo vezati za vreme, ovaj, sve zavisi ko će kad i da pogleda ovo otvaranje. Ajde da vidimo kada će ovo da se desi. Izvlačim jednu samo kartu i to je to. Mjesec oktobar. Nešto je septembar, oktobar, znači do kraja godine, nešto mi taj oktobar, ova jesen je nešto presudno za ovo dvoje ljudi. Ovo je što se tiče, dragi moji, ovo dvoje ljudi i njihovog trenutnog odnosa, znači nešto treba da se završi do kraja oktobra, početak novembra, eto u septembru, da očekujemo neko konkretno dešavanje. I hajde da vidimo sad što se tiče vas dvoje. Što se tiče vas dvoje, dragi moji, šta to stoji, šta će biti. Hoćete li vas dvoje biti zajedno ako niste, hoćete li se pomiriti, hoće li vam se vratiti. Ajde da vidimo šta kažu karte. Prva karta pa ljubav. Među vama ima ljubavi. Voli vas ova vaša osoba, kakva god je trenutna situacija, koji god je razlog zbog čega je još uvijek u tom braku ili u toj vezi. Ljubav je obostrana i ljubavi ima još uvijek tu. Karta pomirenja. Biće ovdje pomirenja, vi ćete se pomiriti. Broj 4, možda za 4 nedjelje, možda za 4 dana, malo je onako prebrzo, ali možda kod nekoga. Znači 4 nedjelje, mjesec dana, tako otprilike. Ili 4. Pogledajte karte lepe, ljubav i pomirenje, dragi moji, ako niste više sa ovom osobom. Pošto ljubavi ima, ovo jeste iskreno, koji god je razlog zbog čega niste više zajedno, da li vas je ta žena rastavila od njega, ako je nešto radila da drži njega tamo ili slično, ili možda je bio prinuđen da vas ostavi, možda mu je nešto zapretila, možda je ucenjen nečim, sve to ima svoje, da li on to rekao, nije rekao. Hajde da vidimo. Da vidimo šta dalje među vama. Stoji komunikacija, ako se trenutno ne čujete, stoji mogućnost, znači, komunikacije, da vam se javi, da vam nešto piše, da vas nazove, da vam dolazi kako god, da nešto raščistite, da pričate, da vam ponudi pomirenje, da vam kaže da vas voli. I to nešto je na putu da se desi, dragi moji, i opet broj 9, na putu je da se desi ovog mjeseca, znači neko dešavanje
što se tiče pomirenja, ako je ova osoba možda udaljena u nekom drugom mjestu, u drugoj državi, postoji mogućnost da dođe, da vas iznenadi. Svakako stoji komunikacija, stoji da vam se javi, da pričate, da dođe i na putu je neko dešavanje da krene u pravcu pomirenja, znači da vam ova osoba dolazi i da vam kaže da vas voli, da vam kaže da želi da se pomirite. I da vam donese papir o razvodu ili da vam kaže da je predao za razvod, da je razvod u toku, da će se razvesti, kako god bilo. Odluka je pala, odluka je donošena i to je ono što želi da vam saopšti. Pored toga što vas voli i što želi pomirenje, jer je vama bitno ovo prvo. Džaba me voliš, reši ovo, a rešit će. Rešit će, dragi moji, i mnogi ćete, eto, dobiti ovu poruku o ovom njihovom razvodu, da, definitivno razvod. Ovo je njegov razvod. Ne može se naravno završiti ništa preko noći i to će potrajati, ali bitno da se nešto rešava, da je predao za taj razvod, da je odlučio konačno i da će vam to saopštiti. Ajde da vidimo i ove druge karte nove šta kažu. Kada ste vas dvoje u pitanju, šta će biti nakon toga? Ispade mi karta. Šta će biti nakon njegovog dolaska i kada vam bude to saopštio? Stoji ispunjenje vaše želje, vaša ljubav da se ostvari sve, da budete zajedno. Druga karta, karta ljubavi. Konačno da budete zajedno, da budete srećni i konačno da se ispuni ono što treba, vaše želje, pogledajte, vaši zajednički planovi. Prelepo, ovo mi je baš onako lepo. To sledi, dragi moji, super. Ajde da vidimo još jednu kartu. Vi svakako čekate. Vi čekate i vi znate da će to tako biti. Pogledajte krug sudbine, zato što verujete u sudbinu, zato što znate da je on vaš i vi ste njihova, njegova, i da će to sve na kraju biti dobro. I osjećaj, intuicija vas ne vara. Samo što je između bilo puno glavobolja, čekanja, razboljevanja i tako dalje. Pogledajte ovu ženu koja onako sedi, čeka i smeška se. Čekam te da dođeš, samo dođi, ali ovog puta će biti tako kako ja hoću.
samo te čekam. Doći će maca na vratanca. Maca se uvek vraća. Okrenut ćete vi drugi list, ali sve će to biti lepo i dobro, ne brinite ništa. Sve će to biti tako kako vi želite, samo nemojte više dozvoliti neke stvari koje su se desile. Morate vi postupiti malo drugačije sa ovom vašom osobom i sve će biti to u redu. Ajde da vidimo i jednu kartu što se tiče vremena. Šta kažu karte? Kada će biti ovo pomirenje? Oh, el tiempo divino. Božansko vreme. Tad, kad je zapisano, tad, kada treba, ne moramo znati vreme. Puno se bavimo vremenom, kad će biti, hoće biti, kog meseca, kog dana, kog datuma. Ne treba da znamo, jednostavno će se desiti. Tad, kad treba, kad je zapisano, tog dana, tog sata. I mislim da neću da forsiram. Ali pošto mi je ispala ova karta, ajde izvući ću još ovo. Proximo anio, ovo znači iduće godine. Što je negde i logično, naravno da dođe u potpunosti do pomirenja i svega. Jel, ako njemu stoji sad počinje dešavanje oko razvoda tamo vamo, oktobar, znači do kraja godine nešto u tom pravcu da se odluči i krene. Pa od iduće godine znači da bude nešto konkretno i što se vas dvoje tiče. Ima smisla, ali eto, nešto ne pokazuje tačno mjesec, verovatno ne treba da se opterećujemo time, bit će na vreme tad kad treba da bude, univerzum, Bog, sudbina zna kada je to, kada je zapisano i kada treba da se desi. I smatram da ne trebamo ništa forsirati. Eto, dragi moji, ovo je što se tiče ljubavnog trougla. Ne znam vama, ali meni se ovo otvaranje zaista svidelo. Biće sve to okej. Ne možemo ništa da požurimo, niti da menjamo neke stvari. Također, da napominjem još jednom, generalna su gledanja, ne može biti kod svakog ista situacija. Uzmite znači samo to što je za vas, jer vidim u komentarima neka ženica, on nije u braku ili ja nisam u braku, ne znam što je napisala. Onda nije čitanje za tebe, logično je, ako on nije u braku, ako nije u vezi, nije za vas. Znači, ovo je za vas koji ste u ljubavnom trouglu otvaranje. Ok, ja vas puno ljubim, puno vas pozdravljam. Napravi mi se još jedan blagoslov. Hvala Bogu na svemu. Bože pomozi. Može biti i eto blagoslov i na ovo otvaranje, što znači da će se sve ovo ispuniti. Pošto je gorela sveća, nisam je namenila ni za šta. Uglavnom ja kad nešto namenjujem imam tako te neke znakove, ali pre bih rekla, pošto je gorela, eto dok sam otvarala karte, evo jedan blagoslov koji je pao, još jedan, znači imamo blagoslov i bit će tako kako treba da bude. Ne znam da li se vidi, ja bih voljela da vam pokažem, ali eto jedan je tu, ovaj što se ugasio. I ovaj drugi, evo sad se gasi, znači dva blagoslova. Ajde Bože pomozi,
da sve bude dobro uz Božju pomoć, uz veru. Taj ko treba biti zajedno biće. I sve će to biti dobro. Ljubim vas puno, grlim vas, hvala na divnim komentarima. Šta da vam kažem? Glavu gore i idemo napred. Ljubim vas.